pričali smo Marko i ja sa njom. Evo nek ti kaže Marko. Pričala je da postoje sve prepiske, da si ti sve vreme se s njom dopisivala, dogovarala da se vidite za ljubavni odnos i da si, bukvalno zaključak je da si radila Jovanu na kvarnu. Da. I da si joj sa, i da si joj gole slike slala. Gole slike iz vile. I sve to je ona. Možemo sačuva iz vile. I da si joj pisala na TikToku, ti si malo pre meni rekla da nisi joj pisala na TikToku nikad. I na WhatsAppu da ste pisale i ima tvoj broj uporedila s Darkom u studiju. Uporedio je Darko u studiju. Moj broj je izbacila Sandra Čaprić, kao prvo moj broj imaju svi. Ali ima i poziv koji je bio i koliko je trajao i šta se priča. Ja vam pokazala, pa neki izbaci. I da si trebao da radiš sa njom tetovažu, to je istina, ima prepiska. I screenshot gde si ti googlala Vodolija i htela si kap vode da istetoviraš kao Vodolija da te posjeća. Bože me sačuje. Ne, brate, možeš sve da izbaci da vidimo te poruke, da li su moje, da li sam ja pisala. Ja ti kažem, bolje, brate, više bi ispala fair da kažeš, brate, slušaj, jeste, svidjela mi se devojka, tako i tako je bilo i to je to. Normalno. Pa ne verujem da može sve to da izmisli, jer Marko joj je rekao ja se slažem. Ako je sve to izmislila, onda je ona ozbiljan psihopat. Šta sad ti veruješ u to? Žena mi je rekla sve živo. Brate, nemoj da plaćeš. Nema šta da ne plaćem, brate, to je to. Ako tako, to sve, ako Darko sad potvrdi, to je to. Šta ti kažem? Brate, ne... Šta ti kažem? Brate, normalno. Nemoj da me grliš, molim te, nemoj da me grliš sad. Sad nemoj da me grliš, molim te. Nemoj da me grliš, sad sam bila. Ja sam pokušala, prvo sam devojku napala, zato što sam mislila da priča gluposti. Evo, zna Marko, napušila sam i rečničku i sve zbog tebe, jer sam ti verovala, jer si mi rekla pre 5 minuta da nemaš prepisku na TikToku, jer si mi rekla da nikad joj nisi postala ništa na Instagramu, zato što si me lagala. Nisam te lagala. Kako onda ima to devojka? Kako ima? Ne znam. Kako možda ima tvoj telefon i chat? Nemoj da plaćaš. Nemoj da me grliš, molim te. Sramota me od svojih roditelja, od svega, od prijatelja, od svega. Ja te pitam još jedno, jer si imala nešto s tom devojkom da ja mimo lajvova. Ne. Ti mene radiš ku budalu sa nekom lezbikom. Ti mene radiš da se ja udajem, da pravim svadbu, da me blamiraš, da ideš, da se snimaš, da šalješ gore slike. Ja slala gole slike. Da, slala si joj gole slike. Ja ti tebe nisam htjela pošla. Devojka ima napismeno da si je zamolila da obriše to. Zašto si instalirala Telegram? Zbog Mila. Milo mi je poslao video sa nadogradnje na Telegramu. Ja nemam Telegram. Jesi dopisivala s njom na Telegramu? Ona kaže da su dopisivali na Telegramu i da ima to. Ne. Ja sam i tebe pitala što imaš Telegram, zato što ga ja ne koristim. I znam kako se koristi. Znam Boga mi, ja ponovim ti se. Nema ko meni je o život. Nema ko meni je. Ako je to tako, ako se ispostavi tako, ja u životu nisam videla ni poznala veće dve psihopate od tebe i nje. Veruj. Okej. Loše mi je sad, molim te me pustiti. Dobro, ako ti je loše, ja da molim te. Loše mi je, molim te. Nemoj loše mi, punim ti se loše mi. Molim te, pusti me, samo pusti me, molim te. Pusti me. Dovoljno, nemoj. Hoću ja nešto da uradim. Neću da uradim se isto, samo me pusti. Ili sad, molim te, stani ispred tamo Darka i lepo pričaj sa njim. Pitaj ga sve lepo, nek ti kaže. I to je to, da razjasnimo situaciju. Ko što sam ja bila tamo i podnala, sad ti stani ispred i s Darkom pričaj. Molim te. Ali da znaš, ako je to istina, jedan deo od onog što je ona meni rekla, ti i ja nismo zajedno. Moraš da znaš, jer si ti sve negirala što sam te pitala. Sve. Evo, da ti kažem nešto sad, po tvojoj faci vidim, ja znam tebe, ja tebe čitam, kriješ nešto. Šta vidiš u mojoj faci? A vidim da kriješ nešto. Šta vidiš u mojoj faci? Pa čutiš sve vreme, kriješ nešto. Čutim šta da ti kažem na ovo. Pa kako možda kažeš da nikad nisi devojci poslala poruku i ništa? Nisam. Mogla sam bre da se zakunem bre u život, bre da tebe bre devojka bre ne zanimaš mi. Pritom kažeš ti si jedina devojka koja je mene zainteresuje. Bila sam ubeđen. Ako je ovo istina, što ne bi bila istina da gledaš u Bojan? Njelo koji. I sama znaš da te volim najviše na celom svijetu. A osoba koja voli nekog najviše na svijetu ne radi to? Da, volim te najviše na svijetu. Što si radila to? Nisam radila. Nijednu poruku? Ne. Nijednu nikad, nijednu nigde. Znači ona sve laže i izmišlja. Iskreno, da ti kažem, stvarno sam ti verovala. Ajde, mi baš sam ti verovala. A nemoj tako da pričaš. Verujem da sam ti verovala, baš. Bez obzira što sam mislila tako i na početku sam bila i kad smo se svađali, nisam htjela da pravim svadbu i bilo mi krivo kad si radila onake stvari kući, kad si se svađala, kad si mi jela govna i sve. Posle i ovdje mi je bilo teško prve dve nedelje, htjela sam da uspe i sve. Mislila sam da me voliš, niko me nije voleo kao ti, ali... I nije te voleo niko. Ali ti ne verujem više.
Nemoj tako da pričaš. Ne verujem ti. Nemoj tako da pričaš kad te volim više od sebe. Ona kaže da, jeste, dopisivala sam se, pravila sam te na budalu, jesam se to čula sa njom i tako. Ne mogu da kažem to. Zašto ne možeš da kažeš to? Zašto? Zato. Ja sam im samo pisala da ne bi nešto rekla, da ću te ne šalje tebe da izgujem. Šta si pisala? Ne znam, bukvalno sam se javljala. Samo da ne vidim da li će nešto ona da kaže, da ću te... Nisam želela da dođe do ovoga i da mislila sam da će ona to namjerno da pravi, samo sam se javljala da ne bi bilo da sam ja nešto radila, da je proverim, samo da vidim da li čeka što... Što si joj pisala, da li jede, da li pije, što si joj dopisala? To nisam pisala. Šta si još pisala, si se javljala na dan obećanje? Ne znam. Ne znaš? Jesi joj slala to za vodoliju, za tetovažu i za to? Ne. Nisi? Nisi joj slala gole slike? Ne. Ja ni tebi nisam htjela pošaljem goru sliku. Jesi se više puta javljala? Sve sam ja obrisala to. Jesi? Da. A što si dobila? Znači, pa nemoj to ne laži. Neću da te pustim. Obriši se, daj Maran. Evo, samo mi ga slušaj. Mirica, šta je bilo? Priznala ti! Priznala ti! Dobro, jola. Alo, Matiba, šta ti slova? Matiba, šta ti slova? Neću da ovo, neću sebi da radim, ovo ću mi kući, molim te. Ajde, otkopčaj se da diš. Ko je to sa 27. godinom da tako može da ti zbari put, što ne gore, poverovao se. Pa dobro, ja ću da napravim haos, da polovim se ne tako. Ali Anita, s kojim pravom ti prilaziš sad joj bilo kako? To nije sramota. Ne, nije na sramota jer ništa nisam uradila. Kako ništa nisi uradila kad si joj priznala? Lepo nisam. Kako nisi? Nisam ja njoj ništa priznala. Nego si joj radila iza leđa, ona sam to rekla. Nisam priznala, pa ona što priča što hoće. E, neću, brate, neću ja biti ovdje. Ja te me ja ponižava. Smrdljivu ti je. Ja. Za njoj damo bolje glavo, ja njoj ništa nisam rekla. Bolje glavo protiv mene, njeni lažni prijatelji. Dođu pokupe para ura, napravim pakovo života. Dođu ovdje da bi se spazila od njih i oni i dalje pune glavu. E, sramo, nemo se. Ništa mi nije, aj sad ja. Šta tebe sam? Što me sramota rodi. A šta tebe sam? Ajde, šta tebe? Šta si ti, a nisi ti ništa matora? Nisi ti ništa? Što nisam majku poslušala, što sam išla protiv porodice. E, da smo svi slušali majke. Što sam se svađala, Marko, sva bolesno majko. Pa ne, pa to je drugo. Razumeš? To je drugo, matora. Na operacije, brate, dok ne znam da će da se vrati, šta je sve, dok mi otac mi je bolela me svaka očeva, suza me boli sad. Ti si meni rekla da je jedino žena prema kojoj si osjetila sam ja, a ja bih razumela da je to muškarac, da je ona strej. Zavisite koju to kurva je raspala. A ona s drugom lezbijkom se mi... Evo da ti kažem nešto, sad verujem i Bojana. Za Bojanu, da, to. Nemo šta. Možda bi je sad prošao. Pecka je, brate, druže, pecka nešto radi. Nego nisam teo da kaže da podgrav, ništa.